I veliki pozdrav svima, ja sam Teksi, opet radimo reakciju, ali ovog puta na maskirani momci. Tako da možemo da idemo u klip. Bravo ljudi, maskirani momci ovdje došli da snimaju samo za vas. Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Maskirani momci. U ovoj epizodi Više pederski uvod nisam vidio u životu, majke mi. malo da budem drugačiji, pošto sam rekao, jel te, na Nova godina promene neke moraju da se naprave. I vidjeli ste svi moje prethodne klipove, dakle, nema više za mene da budem peder. Sada tražim djevojku dole u komentara, ako se neko djevojci sviđa. Evo, dečko traži devojku. Našli smo već jednu. Najseksi kačkice, skinuo sam se go. Ako se nekoj djevojci sviđam, da, dole u komentar da stavi srce ili ne znam ni ja šta, da mi se javi na Instagramu maskirani _ momci. Kako je iskolio tim jebenim retardiranim očima, kao da je stavio sebi nešto isto. Znači, ne želim da komentarišem. I tako retardirano priča. Znači, ne znam. Inače, ovaj klip ide shoutout za Nikola Games RB. Tako da, ajmo dalje u klip. Da, ne znam ni ja, nađite načine. A šta sam ja htio u ovom klipu da pričam? Da. Htio sam da pokažem koliko sam ja zapravo mišićavi i lepši od drugih youtubera. Evo, Zaboravio da kaže retardiraniji. neću da ih imenujem da se neko ne bi uvredio, ne znam ni ja šta. Ali evo, pogledajte. Da li neko na cijeloj YouTube sceni ima ovako jako ruku? Niko. On je maskirani momaka, niko nije bolji. Ali pazite, ja nisam jak, ja sam te mišiće vežbao samo za moje momke. Jao, majko moja. Ja sam zapravo jako nežan momak, ali dobro. Poenta svega je da ovog cijelog klipa koji će da traje vrlo kratko tu ima dve poente. Prva poenta, svaka devojka koju sam se dopao u ovom klipu, a sigurno neko jesam. Čekajte, da još poziram malo još pa nego što... Ne znam zašto se lik muči, evo već smo mu našli jednu devojku. Eto, tako da devojke nemojte da propustite ovakvu šansu. Taj smeh, taj jebeni pederski smeh. Jao, pitam se kako njegovi roditelji reaguju na ovo što on snima. Znači, previše je retardiran. Znači, prevazišao je mladu gluku. Tako da... Inače, ja sam još što da kažem. Znači, pozdrav za Miloš King Videos, zato što, to je Surlu, zato što mi je preporučio da na ovom pederu ovdje radim reakciju. Tako da eto, ako vi želite pozdrav, pišite dole u komentare, shoutout bilo šta. Tako da, idemo na klip. A druga pojenta je da sam ja najmišićaviji na YouTube-u i da ukoliko želite da izgledate ovako snažno kao ja, morate svi da mi platite po minimum 100 evra, da vam ja dam taj program rada, da vam pošaljem šta treba da radite od vežbi. Ne znam ni ja, ko hoće da mi daje novac, ja ću taj novac naravno da trošim na, ne znam ni ja na šta, na neke gluposti. Imam puno pravo da trošim svoj novac gdje hoću. Znate, ja uvijek gledam kao neki ljudi pričaju
Pa ja da imam milijune, ja bih dao 90% za bolesnu djecu, dao bih ja za bolesnu djecu, ne bih 90%. Platio bih nemoralne devojke, nemoralne momke ne više, zato sam i rekao na prvom mjestu devojke, ali mi još uvijek vuče malo ka momcima, ali to će da se ukloni, da se iskoreni. I da, to bih radio i sada ja kao, vi mislite da ću ja te pare koje zaradim od programa, ako mi neko pošalje da potrošim, ne znam ja šta, na nešto fino, ne, ja ću sebi da kupim neku skupu odjeću, obuću, ne znam ja šta, već ću da vidim, ali to se vas ne tiče. Tako da molim vas ljudi, šaljite mi velike pare, baš bih volio da imam velike pare sada, mislim imam, ali hoću još. Tako da, ćao ljudi, to je kraj klipa, da, ostavite like. Evo da mu pomognemo. Tako. I ljudi, to je to za ovaj klip. Ja stvarno reći šta kažem ovom retardiranom liku. Znači, jednostavno ne znam šta kažem zato što je previše retardiran. Tako da kad je zajebao i malog luku onda možete da mislite. To je mladog luku. Inače šta sam još što ja kažem. Skoro će biti neki giveaway. Da. To ću dogovoriti sa drugarima. Znači kad će bude giveaway i tako to. Tako da do 3. mjesta ćete imati. Inače šta sam još što ja kažem. Lik je previše retardiran. Ne znam šta će njegovi da kažem na ovo. Ali pošto sam vidio da svi rade reakciju pa rekao ajde i ja ću. No. Tako da ljudi otprilike to je to za ovaj klip. I to je bilo to ljudi za ovaj klip. Ćao.